ajde narkomančino, dolazi vamo, mamu ću pičku jebem. Vamo dolazi, ajde. Ajde jebem li ti majku da ti jebem usta. Dolazi vamo što bjezi sa pumpe, plati gorivo 7600 dinara mater ti u pičkovnu smrljivu jebem. A nije diskvalifikovan, ne bebi. Gorivo plati pička ti mater na smrljivu ona. Majku pičku jebem onu. To važi i za tebe, mala. Ono što sam rekao, ako si čula. Vratu to leto. Čistija kuća nikad nije bila čistija. Čekaj sekund. Razredna, zapiši ukoje. Sad će sedemo da se dogovorimo, jer će svaka devojka imat će nas petoricu da dođe i da, se, i da stane i da bude uz nas i neće da vas dira. Ali bude li te vidjeli poslije da neka čučuri? Doviđenja. Doviđenja. I zdravo. To mislim za svakog muškarca ovdje što je. Ajde vođa! Ajde, gdje je vođa? Ajde, gdje je vođa? Gdje je vođa? Prijetno. Vođa trenutno. Odakle sam ja, sad bez usavke načina, sahrane satru tvačima. Sam da ostanem do kraja realitija. Tako je. Dobrio sam se treninci, sve. Razmislio sam o svemu, želim da izađem odavde sa 105 kila i da mogu da uradim jedno 10 sklekova. Tako je. Hvala. Ne mogu ja sa tobom da se. Ne možeš, pa jer ću ponovno past u depresiju. Pašće ti goba, pazite ti goba šta će mi narad ujeda za guzicu kad se naljuti, pazite. Pazite, ova ujeda za guzicu. Ujeda za guzu malu. Šta kažeš? Znači, jedno pismo gori. Jedno pismo gori. Izvolite pismo, gore pismo vođe. Ajde, vođe. Izvijek, to leto sam bila. Ne, ne, vi neće bavite. Izolacija bez da pisme. Ako, sam stane, ako je neki, ako je... Pisać dobro. Sad ću upinu dobiti još ovo posao. Ajde, seku! Ko je ono tamo? Nisu svi. Nema veze što nisu svi. Okej, bre, ne vičite. Ja sad vama kažem, lično. Ja? Ko se bude ostalih momaka pridružio, to je njihova stvar, slobodnih ustanu. Svaka devojka, od sad vam kažem što se plašite, da će da vas on pljune, gađa, radi šta god. Dolazite kod mene. Čim je neka rasprava kod mene, stajete uz mene i nema diranja više. Neće vas dirati. Budete li poslije toga imali bilo kakvu raspravu ili bilo šta, neku, dve rečenice sa njim. Komunikacija. U kogo? Marš. I gledat ću da vas i ja marširam od sebe. Jeste razumele sada sve? I koje ste same i koje se brinete i koje ne znam šta.